Ali ima nekih stvari u mom Zagrebu koje mi imamo, a vi nemate. A mi imamo, a vi nemate. A ne samo vi, nego mnogi. Mi u Zagrebu imamo gej paradu. A vi I ja bio i meni je bilo super! Meni je bilo odlično! Priča počinje ovako. Petak je popodne, juni mjesec. I moja supruga dolazi, jedna beba tu, druga mala tu, i kaže, mi idemo na more. Dobro sam se udao, ima vikendica na Krku. I sad ja kažem, ok, idemo na more. Kaže ona, ne. Mi idemo na more, ti ne ideš na more. Razlog je sljedeći. 7 dana prije toga sam ja išao na more s nekim prijateljima. Bilo je svega. Da skratim priču, žao mi je koza. Sljedeći godinu dana ja nisam išao na more zbog toga. I sad ja kažem, pa dobro, idite vi na more. Malo sam nešto tužan i one onako prelaze, izlaze iz stana, pređu preko vrata. I u jednom trenutku kad sam shvatio da su one otišle, sloboda evo! Pa to je prvi put da sam ja, od kad se ova starija rodila, imam vikend za sebe. Imam kuću za sebe. Odmah sam ja zvao, znaš ono, zovem ovu istu ekipu kod mene. Ne, prvo što sam napravio, odmah sam se razgačio. Dakle, samo sam u gaćama ostao. I čarape. Malo je vuklo od ozdo, pa valja se, ne. I dođe ekipa, i pivo, i ćevapi, i ovo, i neku vegetaciju donio bez veze. Nemam pojma šta ti staš. U svakom slučaju je bilo ludilo! I neki su otišli, neki su ostali. Ja se budim ujutru u 11. Glava ovolika. Ovako se češem. Već oko 11:15. Meni je dosadno. Nema ovih mojih žena da mi sjebu subotu. Znaš, ja već ne znam što. Znaš, moj organizam je navikao, ja sam navikao da vičam, nemoj to, ostavi to. Joj, ne mogu, šta je sad? Nema ih. I ovako sjedim sam, palim televizor i kreće neke vijesti. U podne počinje parada ponosa. Sad ja imam te prijatelje koji su i geji, koji su aktivisti i sve to. I oni zovu svake godine, ajde dođi, ja kažem, doći ću, on nikad ne odem. Rekao, sad idem. I meni super! Ljudi, ja ne znam, jeste vi bili nekad na tako, ali to je ludilo. Tu je tulum, to je žurka, to je dernek, to piči muzika. A ja ono... Meni dobro, meni, ja se opustio, šta? Ja se prepustio, jebote. I u jednom trenutku ja tamo vidim kameru. TV ekipa. I vidim ja onu novinarku kako ona snimatelju govori, njega snimaj, njega snimaj. Kako ne znaš ko je to? Znaš ko je to? A to ti je onaj, znaš onaj.
Ja sam toliko popularan u Hrvatskoj. Ja sam onaj. I sad ona prilazi onako, znaš, dolazi ispred mene i on kao, dobar dan, pa jeste vi sretni? A ja ono, da, što dalje, ono, pa kada, aha, a ovo je parada ponosa, dakle vi ste ponosni. Da, pa jel to znači da ste vi gej? Da! Jebi ga, ponelo me. Moja žena je to gledala. Uveče. Na Krku. I zove ona mene. Sad nije njoj smetalo što sam ja rekao da sam ja gej. Mislim, zna ona da nisam, to hoću reći. Nego ona mene zove i kaže, pa ti